Kod mene. Evo ga, ovdje treba meni. A neću napast i neću to dati. Neću. Ali ko ti je to rekao? A? Ko ti je to rekao? Milan priča sinoć. Ima cigare, ja znam. Zorica ti ima cigare. On priča, komentarišu. Pozove me na voliko. Ja kažem, Milana, ti nisi zahvalan što bi tebi. Ja kažem, možeš da ni... I on se znaš kako sam ćutao. To je bilo oko 9 sati sinoć. Ja neću da učestvujem. I posle svega ja mu nosim od tebe sandvič. I posle svega ti mu nosiš sandvič, da. Zato sam ja rekla. Selska vizitarka, da je dvoličan, gdje sam ne mogu kažem. Ne, ma daj, brže. Traženje, ona ima, ja kažem, možda žene mogu, sigurno, kao što sam ja tražila hranu. Svako ima pravo da traži šta hoće, jel tako? Jel tako? I svako ima uslove pod kojima ulazi. To su gluposti mnogo velike. Verujem. Da. Jer ja sam... Ajde, da. Ja sam, kako se dogovaraju. Moraju. Ja sam, pa da. Pa mora dečka da pita šta radi. Nina pitala Tomu. Sad je mora dečka da pita. Čekajuče, tamo sa ovim. Ajmo vam. Prekjuče za... Kako da podelim budžetu da se ne konsultuje s dečkom. Prekjuče, mi sedimo, pijemo kafu. Što pisaš kod? On kaže... Ne mogu, Vojkić, ja mi trešim. Ja ne znam što dečka ne sam pa na Seljanka u naučarima što se javila i postavljala pitanje, to shvati. Pa zato smo se shvali Banija Sinić. Pa znam, a ne sme ta... Kako ti je Sinić, ja se snalaziš na gradonačelnicu. Kao da ga ja, ne znam, da ga silujem tamo, da ga bijem. Ne znam šta mu radim. Strašno. Ali nema veze. Strašno. Zaborava se lako dve nedelje. Što sam uzbila tu za njega. Strašno. Jel znaš ti? Kad je došao Marko reporter da me pozove... Ono što si igrala ovde sa onim... Vode kofe pozadi glave. I ono onako za dodavanje vode kroz najlon. I da mi pokaže kao svima. I dođe Marko reporter i vidi. Oj, Miki. Ovoliko, kunem ti se, ovoliko veše njegovog. Ja na ruke, peri, farbite. Sve mi je dao, još mi kaže, nisam ti ja Ivan Marinković i gađa ćeš da mi pereš. Rekao, Bože, gospod, rekao, ovi dečko ili je poludel, umislio da mi muž nema treće. Bane mi kaže, ali ne bi se vzorila se tome da čuje priče i to i da ovde drže neki stav, neki obraz i to pokazuje Ade na blu sve osim ovoga što je ovde de napolju je sve najgore, da čuti, pa da mi ako ne podvodite devojke što rade se bore to sve je moguće ha ha joj, Bože. Sve je moguće. Pozdrav za režiju, svaka vam čast za muziku koju ste puštali jutros. Koji li je prvesnjak radio režiji? Ti si meni samo seks ritam. Uf, to je bio Zornjak jutros. Da. Muzika, DJ i Zornjak. Da. Mogli ste i dan i noć uvek hoću, Mina Kostić. Da vam dam predlog. Ja volim taj seks. Ja volim taj seks, Bajaga. Da, nemoj da slučajno zaboravite. Ne, ovo ja mislim da su stranci u noći. Poslala mamu palić. Ja gledam ono kanu. Vidim što je lepo. Kažem, daj Bože da ima neka bakrica, nema. Pa neću, ne daju. Pa znam. Rekog, mama, kako se ne sjećaš u šećer da staviš ili negda? Pa... Otvaraju i... Vidi, pao je dogovor. Pao je. Kako je rekao dečko, tako mora da bude. Naravno. Jel, Bože. Evo to, i to mi pada na pamet. Fin, pošten. Daj, molim te. Ja, ako je neko dobar psiholog, dobar sam psiholog ja. Ako nije makro na polju. Šta
Aleksandra, mislim, devojka. On će uzeti, makro nego šta je, on će uzeti ili Miljanu, neće uzeti Macu za Miljanu, uzet će, ne Miljanu, nego Anu, konać. Anu ili Macu, vidjet ćeš. Anu, Anu. Prije će uzeti Anu korak, zato što su i prekjuče i uče kad su sedi na klupi, maze se na fotelji, ona ulegla preko njega. Neka uzme koga hoće. Ma neka uzme njegov problem. Samo se sjećam da on se iznenadio. Ne, da smo bili u mnogo lošim odnosima i dolazim učiti, ja njemu najveć. Vidi, ja sve vreme pratim i sa strane, ok, bila sam u kući, pa čovjek ima opasno... Molim! Ne, odakle? Ne. Šta će mi? A šta će mi kad više nemam ništa? Hajde se sklanjamo. Ako ne, neđe ovdje, pošto će da neđe se cigaretu, mi se sklanjamo. Neka traže od dečaka. Nećemo da se sklanjamo sad. Pa za uslu... Otišla sam do matore da sedem, ali nisam... Tomas je konsultovao sa Minom. A svako ima svog konsultanta. On mora svog dečka da pita normalno. Sigurno neće mene da pita. Ili tebe. Strašno. A ako bude komentarisanje, pošto velike šef čuva šta sve pričamo i gledalci, ja ću da ostanem i reći ću, pa dobro, ja ne zamaram Marku, ako mi ne promijem da srednji ili najmanji, reći ću konsultovo se sa svojim izabranikom. Vidjet ćeš, uopšte mi... Naravno. Uopšte, sve što mislim od sad pričam. Naravno. I do sad sam pričala, htjela sam malo da ublažim. Ajde, žao mi je. A sad, sve što mislim, reći ću. Pa neće sam prijatelj ja i Lobi, i Slobi, i Ki, što im kažem, što mislim, i što znaju, što su načisto sam nego ovi, što ih tamšu u vremenu, a sva što ja pričaju o njima. Jel znaš ti to? Ja sam tako. Ja znam da uvredim do srži. I u svom izlaganju, ja sam svesna toga, ali ja šta da uvredim kad sam takva? Da, njemu on. A mi ne znaš što je rekao. Ja sam s Macom bila u najgore mogućem sukupu. Dete, jer mi je vređalo dete, kad je on bio moj omiljeni. I dolazi pivo. Dva piva za igricu. Jednu uzim on i ja uzim jednu i dajem njemu svoje pivo. Dolazi on iz hotela, Mac za dva minuta pre toga mi kaže kao u smislu za dete, nešto ne mogu da se svetim šta tačno. On i daje moje pivo. Ja se narodim i kažem što si dao moje pivo kad je on reknuo na mene. Ko si ti da ti odlučuješ kome ću ja šta da dam? Ko si ti da meni poslaš ultimatume? Sad si mi rekla nikad više. A pre Jelena kad mu kaže nemoj mi ono da daš ručak, on je smeo. Mu zamisliti to. Strašno. A te... Rekoh pa to je moje pivo. Cigare o kojima. Rekoh to je moje pivo. On kaže... Ako ćeš da mi prebacuješ, nikad više ništa, nemoj da mi daš. Te cigare o kojima oni pričaju, taj Milan i ti on i on. Ja kad sam ušla, znači, ja znam način i sistem. Ja sam toliko unela toga, brate, da je to kraj. I ostavila. Normalno što je, da. I kad uđe frka, ja sam već u oktober prošla i bilo mi je za to problem. I da, znaš još rekao, da si Isilić rekao, da je reportarki gađi, kao imam sad sutra i da si ovako pokazao. Kome? Reportarki gađi, kao da me kapi. Kaže šta je bombone, kaže ovako pokazao i kao imam sad sutra. Ali je ovako sam rekla da mi donese, evo sad sam naručila lodoz. Eto, vidiš, a ja nisam izala za to, nisam ni bila napolje. Naručila sam lodoz i naručila sam onaj kardiopirin, ta dva leka mi trebaju sada. A on kaže, pogledi. Ovako se pokazala. Ko, Milan? Da. Molim te, neko ostane među nama. Ma naravno. Da. U stvari... Ja imam pravo to da te vratim. Ti prava nemaš jer ja tebi ništa nisam rekao.